Biće neobičnog oblika pojavilo se na plaži na Novom Zelandu i začudilo sve koji su ga videli. Evo i 5 misterioznih podataka o ovom neverovatnom fenomenu. Poput želea, jarkih, ljubičastih i belih boja, morsko stvorenje koje se nasukalo na plažu ne izgleda kao nešto sa ovog sveta. Međutim, Nacionalni institut za vodu i atmosferu u Novom Zelandu identifikovao je stvorenje. Radi se naime o lavljoj grivi, jednoj od najvećih meduza na svetu. Adam Dickinson, koji je sa suprugom Evom i decom posetio plažu, rekao da je stvorenje bilo široko gotovo pola metra. Hodajući uz plažu, videli smo do 100 nasukanih meduza, rekao je čovek. Na kraju, nakon otprilike 1 sata, naišli smo na ovo i bili smo impresionirani, dodao je Adam. Pod vodom kraci te vrste meduze mogu da dosegnu čak neverovatnih 37 metara, što je duže od plavog kita. Ako se još uvek niste subscribe-ovali na ovaj kanal, mislim da je sada pravo vreme. Kliknite i podržite nas, a mi ćemo se truditi da postavljamo veliki broj zanimljivih i kvalitetnih videa, kao i do sada.